Može. Recimo. Propala. Ako bi rekao da ovo nešto tu ima u centru Beograda. Da. Aj sa ti. Volim ove fabričke jebiga, ne buđene. Pa kad nas je ostavo put samo nazad. Ma važi, ma važi. Pitamo, gdje si čino Ivan sjeo da vozi? Ja bi slikala, ali... Ovo su bili dobre slike, ovo su kroz dobre slike, ali... Ajde, ko ćeš izaći? To bi bilo to. Kada si rekao, imaš vjetla, imaš. Yes.
nisam ni na pola gasio. Ali bez veze ne. Ma verujem. Stima iz sebe. A nije ni probio led svuda. A? Si gošao iskusan kamerman. To je to. Dobro je ispunio, to je hotel kardan. Ne, nije, ima pogon svuda. Ima pogon svuda. Šta je, momci, ne može, a? Može, može, Čiko, može. Ej! Zalet i levo ga, zalet, ne ustaješ.
obavezna oprema svakog ozbiljnog off-roadera. Hoćete nam objasniti čemu služe ove stvari? Trotinet, tricikl, dvorcikl i bicikl. A to što uzimate je? Šekla. Da, deo sa bicikl. Znate koliko sam kubura, ono je točno tamo, ne znam da vedem. 2x2. Pravo prema nama, pa desno od nas. Morali bi do 12, zato što žurimo, tako da bi ti mogao već da spremaš. Ne znam kad tebi dolazi kuvar, ali možete odmah da se bacite na neku kopu. Održi malo rastojanje da možeš da uhvatiš zalu, ako on prokliza. Onda je lošiji snimak na kameri. A, izvini. Onda mu se zaleti u branik. Sad razumem. U branik, banzai! Oni tamo plivaju malo. Da ćemo se prošetati. Evo ga. Jel ti treba nešto dodatne opreme? Ili da dođemo mi? Ovo je barom lepo snima. Ništa drugo, ovo je... Tani! Pa Goša i Neša se grudvaju, a mrav stoji u blatu.
tome. Ali odnao nam je kursu jebenka. A, da. Ajde, mrav. Slanje tu kantu jedno. Top Djir, Top Djir!